Elektrodistribucija Srbije pustila je u rad besplatnu mobilnu aplikaciju Elektrodistribucije Srbije koja omogućava da se na jednom mestu lako i brzo dođe do obaveštenja o planiranim isključenjima, informacijama o poslovanju i uslugama kompanije. Novina je da korisnici mogu da se prijave i direktno na mobilni telefon redovno dobijaju obaveštenja o planiranim prekidima i snabdevanju električnom energijom za naredni dan u izabranoj opštini, saopštila je danas Elektrodistribucija Srbije. Kako je navedeno, te informacije do sada su bile dostupne na kompanijskom sajtu i u medijima, ali je cilj dodatno približavanje korisnicima i pružanje informacije tamo gde žele. Potrebno je samo instalirati aplikaciju sa Google Play prodavnice i nakon prijave redovno će stizati obaveštenja, tako da će svi zainteresovani unapred znati kada se zbog neophodnih radova i unapređenja na elektrodistributivnoj mreži isključuje električna energija i moći će da isplaniraju aktivnosti. Korisnicima Elektrodistribucije Srbije dostupni su i kontakti za prijavu kvara i anonimnu prijavu neovlašćene potrošnje vesti iz kompanija, baze elektronskog izdanja časopisa Elektrodistribucija i novosti iz medija o EDS-u. Aplikaciju su u potpunosti osmislili, kreirali i programirali zaposleni Elektrodistribucije Srbije i ona je deo procesa digitalizacije, poslovanja i unapređenja komunikacije sa korisnicima. Podaci za rad aplikacije čuvaju se na serverima državnog data centra u skladu sa najvišim standardima informacione bezbednosti. ED Srbije sada mogu instalirati vlasnici telefona sa Android operativnim sistemom, a radi se na razvijanju verzije za iOS, odnosno iPhone, navedeno je u saopštenju.